Vrlo je važna sednica bila zbog ove prve tačke dnevnog reda, a to je donošenje odluke o budžetu za 2021. godinu, što je svakako najvažniji dokument za funkcionisanje grada Pirota, pa i svih lokalnih samouprava, naravno. Meni se dopala današnja atmosfera, žao mi je što je odbornička grupa Najbolje za Pirot pre završetka sednice napustila salu, ali prosto oni su iskoristili svoje vreme, nisu imali prema poslovniku o radu pravo na repliku, zato su i prekinuti, a onda su oni izašli iz sale. Takođe mi je drago, mada negde nije bio dnevni red, znači aktuelna epidemiološka situacija, komentarisali smo kada smo sastavljali i predlagali dnevni red sednice, toliko o tome pričamo, štab za vanredne situacije je maltene svakog dana u nekim konsultacijama, sastancima, pogotovo taj medicinski deo štaba, da iz tog razloga nismo hteli da to bude uvršteno u dnevni red, ali donekli mi je drago što smo se dotakli ove teme i zahvaljujem se doktoru Radovanu Iliću koji je izašao, znači, za skupštinskom govornicom i praktično iz prve ruke smo mogli da čujemo kakva je situacija sa epidemijske, ali tako, sa virusom korona. Ja neću dalje da komentarišem i posebno i tada nakon njihovog izlaganja, izlaganja gradonačelnika, prosto sam osetila potrebu da mi svi ovde u sali jednim snažnim aplauzom damo podršku svim zdravstvenim radnicima, jer neverovatno je šta oni čine za nas. Pogotovo meni, jer dolazim iz tog sistema, 30 godina sam radila i sad stvarno se osjećam i jako podržavam sve naše zdravstvene radnike koji se lavovski bore. Ove ostale odluke, znači, sve je usvojeno onako kako treba. Jako sam zadovoljna sednicom, tako da idemo dalje, radimo sledeću sednicu, planiramo za dan grada, imamo neke definisane tačke dnevnog reda koje svake godine u to vreme razmatramo, usvajamo i naravno da neće biti svečane akademije zbog cele ove situacije i ono što mi je jako drago i što želim takođe ponovo da istaknem, da sav taj novac za organizovanje ovih dana grada, svečane akademije, sve je to, znači, sada prebačeno, preimenovano u humanitarne svrhe i da drago mi je da grad pomogne onima, naravno, koji su najugroženiji.